princess. I pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi video klip, moje ime je Lanuta i nastavljamo naše samostalno preživljavanje. I da, rešio sam da preimenujem Blackija u Blacky, da mu dam ime. Samo nemam pojma ljudi kako to da uradim. Name pack sam našao u spawneru, tamo dole, pokazat ću vam posle. A zašto neće? Nemam pojma ljudi, nešto neće, a i nemam pojma kako da ga preimenujem, tako da u komentarima napišite šta treba da uradim da bi ga imenovao. Kako stoji krave, ok. Ovce isto. Šta sam htio? Da, u ovoj epizodi ćemo se malo zezati. Nećemo ništa graditi. Ili smo mogli čak i nešto da izgradimo. Pošto mi je malo glupost, stalno, nemam nikakvu ideju da izgradim. Šta da izgradim? Da. Možda bi mogao nekakav podrum ili tako nešto. I ne. Nemam pojma ljudi. Sad ću ja samo da izvidim ovdje kakav je teren. Uzmem još malo drveta. Imamo često malo. Možda imamo 2 steka. Mislim da imam toliko, ne znam. Ovdje ćemo praviti portal, ali ja sam rekao mislim, pre prve epizode koje sam snimio na ovom kanalu, ovo nastavak preživljavanja, kad sam napravio ovaj obsidian, napravio sam onaj portal i ušao mi jedan viter i zato sam ga isklonio i eto. Ovako. Da, hoću da izvidim situaciju gdje bi ja mogao da gradim. I šta bih mogao da gradim. Možda ovdje neku kućicu. Ovo treba se zatvori. Ljudi, ja sam skroz zaboravio na glad. Dalje je moguće. Dalje je moguće da sam failao. Dokle, brate mi. Nema veze ljudi, ovo ćemo zatvoriti posle. Sad moramo da idemo da spavamo. A ja mislim da je to ono što je problem. Jer ja kad odem malo dalje od kuće, ja imam samo u kući 2 kreveta, ništa više. Tako da ćemo morati da napravimo neku kućicu. Onako lepo, solidno. Tu ćemo ostaviti neke stvari, tako to. Izgleda da je baš, to jest pre nekoliko minuta počelo jutro u Minecraftu. Minecraftskih minuta. Jao Bože, kako ću se sjetiti, sad sam zaboravio drift. Mislim da imam mnogo drifta kad sam obrađivao ovaj teren i sve. To je bila samo jedna planinica. Yes! Ajde, 25 će nam biti dovoljno. Nemoj me zezati. Tako.
Imam ja lopatu blizu. Daj, nemoj mi reći da nemam ni lopatu. Nije fair. Znači, nije fair. Kad god ljudi nešto krenu, uvijek moram da se vraćam. Te Bože, pa imamo ovdje lopatu. Vidite jašem kako god ko kaže. Ja pa nisam ni morao da idem po drift kad sam mogao ovo da sredim. O, već 64. Taman da ovo. Failova sam. Još ovaj red. Čisto onako da bude malo ravnije, pošto ja baš volim ravno. Jest da je malko možda poružno, ali sad će tu izrasti trava pa će biti super. Sad da odemo po materijalu. Treba ćemo malo više drveta. Ne znam da li ovdje imamo onog običnog. Da li je to? Sad ću vidim, pošto ovaj texture pack malo me zeza, pošto se nisam navikao na njega. Okej. Daj, vrati, reci mi da imam. Yes. Ovako, treba će mi to. I to! Taman, 2 steka. Ne znam što će mi 2 steka. Okej. Dobro, mogu sam i odavde. Uzet ću ovo drvo. Tu će bude kao neka ost. Imam ono za čestove, ali ovdje kao neka ostavica, čisto onako mala. Šta mi ne treba mi ovo, treba mi to, treba mi i to. Begaj bre. Ja nešto je slučajno se kliknuo F, nemam pojma neki, nisam gledao. 2, 3, 4. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Daj, nemoj me zesati. 4. Aj bre. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Da nije ovo malo preveliko, a nije. A baš mi. Da, ljudi, rešio sam da napravim armor. Pošto nisam znao da imam dovoljno metala, ja sve mislim kad skupim više. Imam tu 2 dijamanta. Crafting table. Ovo bit će ja šta dovoljno.
tako kapicu i ostale su samo nike patike i ostale su samo 3 opa, 8 irona je ostalo. Tako je. Sada stavimo ovo. Sad smo komplet u metalu. Sad nam ne može niko ništa. Znači smo od sudbine. Šalim se malo. Više nekako ovako. Pa ovako. Ovo je čisto za mišljenje ljudi. Ako, nemojte mi zameriti ako ispadne nešto dibidis snanje. I samo da vam kažem, u sljedećoj ili u još sljedećoj, to jest otprilike za 2 epizode ću vam dati download link od mape. Dalje je moguće da se ovako jebeno zezna. Nisam se zezna. Da, ovo će biti čisto mešanje. Ja mislim da će ispasti nešto dobro. Pošto ovo ovako pravim prvi put ovako izmešanu građevinu. Ajde ovako ću. Pošto mi se čisto ako sviđa ovo drvo, a i slaže se s ovim. Kao neka moderna građevina. No, ono u stvari iz preistorije. Da imamo kako to izgleda. Ekstra čudno. Šalim se malo. Ovdje smo mogli... neću tako i tako. Onda ovako... 2 prozora. Ovo ide ovdje. Ok, može i ovako. Nisam znao da će ispasti ovako. Mislio sam da će ispasti mnogo gore. Ok, mislim da imamo staklo. Ok, imamo sigurno, pošto sam, ali tamo u kući, pošto sam baš dosta kopao peska. I sad nisam siguran da sam ispekao, ali vjerojatno jesam. Jesam, super. Ispekao sam jedan stek. Ja mislim čak da u pesnici imam još neboj. Da li je moguće da ovako failujem? A šta je sad nego noć? Hoću da spavam, čoveče. Izađi mjesec više. Sad već mogu. Ma nemoj me zezati. Sad ako mi ne daš da spavam, razbit ću te. Tako je bre. Ovo jutro je. Nadam se da nema mobova u našoj kućici. Ok, ne. Mi su stvorili. Super. Jao, crafton tape. A dobro, ok, imamo ovo.
već stavim fine. Izgleda sam... Nisam. Sad valjda imamo dovoljno. Ok, možda i nećemo imati dovoljno. Ok, sigurno. To je bilo to.